brojni su zahtevi u prethodnom periodu pristigli ka Odeljenju za privredu i finansije. Evo samo da istaknem nekoliko značajnijih možda u ovom trenutku. Paketi za socijalno ugroženo stanovništvo i penzionere, to je pomoć od oko 9 miliona dinara bit će raspoređeno. Imamo redovno održavanje ulica 15 miliona, parking na Kaleu 8 miliona za završetak radova, za isplatu bazena po aneksu 2 49 miliona dinara. Imamo subvencije toplani 10 miliona dinara kao pomoć u ovim, da kažem, teškoj situaciji sa energentima, komunalcu takođe za dodatne brojne radove, javnom preduzeću za planiranje i uređenje dodatna sredstva. Imamo brojne zahteve bolnice, škola, vrtića, apotekarske ustanove, medija, sportskih organizacija, znači gledali smo da pokrijemo sve ono što jeste prioritetno, ali našla su se tu i dodatna sredstva za neke nova ulaganja, kupovinu opreme i završetak radova.